Pa, s obzirom da je to vrlo atraktivan biznis, telekomunikacije koje donose zagarantovan profit, u pitanju je, kao što sam rekla, jedna firma koja ima praktično monopol nad fiksnom telekomunikacijom infrastrukturom, ja pretpostavljam da će i druge velike kompanije biti zainteresovane. E sad, ko će pobediti na takvom jednom tenderu, ko bi pobedio, ja se još uvek nadam da do njega neće doći, to je pitanje na koji ne znam odgovor, ali Deutsche Telekom deluje kao najverovatniji kupac jer je on kupio sve te operatore u zemljama regiona i čuli smo izjave od niza diplomata, zvaničnika nemačkih da su oni zainteresovani za tu kupovinu i sve izgleda tako kao da će oni biti kupac. Suštinsko pitanje, pored onog ekonomskog koje sam vam ja postavio, to je sledeće. Znate li vi da je Telekom Srbija najveći ulagač u tehnološki razvoj ove zemlje? I šta će se desiti sa tehnološkim razvojem? Ko će ulagati u istraživanje i razvoj? Evo, odmah malog odgovora da vas zagolicam. Od dva oka u glavi, informatika i telekomunikacija, jedno je već zažmurilo. Informatičko tržište Srbije je palo za godinu i po dana. I to je palo sa stope od prilike od 25-6% rasta, što je bilo ogromno, 2 godine za redom dvocifrena, u prošloj godini je palo za 20 nekoliko posto, od prilike za 50% se srozalo. Znači, jedno oko je zažmurilo. Šta će biti ako zažmurimo na drugo oko? Kako ćemo mi, kao zemlja, da vodimo naš tehnološki razvoj, da se osavremenjamo i da sustižemo taj svet i da hrabro, onako ponosno koračamo u informatičko društvo i sa ostala društva koje imaju onaj predznak E ili I. Zovem Nikola Marković. Čuli smo ovde sada već glavne razloge koji su protiv prodaje Telekoma. No ja bih postavio još jedno pitanje. Kako će se eventualna prodaja Telekoma odraziti na informacijnu bezbednost sa stanovišta tog da u stvari tu infrastrukturu koju ima Telekom koristi naša vojska, policija, državne službe i tako dalje. A kako ćemo, ako se proda Telekom, da li ćemo imati mogućnosti da kontrolišemo taj deo, odnosno da li će na taj način strani vlasnik kontrolisati nas? Pa mogu ja da kažem, onaj ko ima infrastrukturu, taj ima pristup informacijama. Informacije u principu mogu da se šifruju, ali neko ko može da čita te informacije može i da ih dešifruje. I ta opasnost definitivno postoji kada da podaci ne samo vojske i policije, nego i državne uprave, diplomatije, takođe preduzeća postaju praktično javni za firmu koja kupi Telekom. I upravo u svetu, upravo ide jedna afera u Evropi vezano baš za Deutsche Telekom, koja je vezana za prisluškivanje, jer je Deutsche Telekomu, ne znam tačno kada je počela ta afera, pre nekoliko godina je otkriveno, da je Deutsche Telekom prisluškivao svoje zaposlene jer je sumnjao da te poslovne informacije cure i on je prisluškivao svoje zaposlene na nezakonit način, bez ikakve saradnje sa državnim institucijama i to sada izlazi na video. I to ne samo zaposlene u Nemačkoj, nego na primjer i zaposlene u Hrvatskoj. I sad to izlazi na video, to je jedan veliki proces. I tako nešto može sigurno se desiti. On ne samo da je prisluškivao svoje zaposlene, nego onda je prisluškivao, na primjer, i zaposlene Lufthanse za potrebe Lufthanse. I to govori o mogućnostima firme i takođe o mogućem ponašanju tih velikih firmi koje su zaista giganti i vrlo su moćne i teško ih je kontrolisati. Ko se bude dočepao naših telekomunikacija, ko će mu zabraniti da takve stvari objavi? Ko može to da zabrani? Čak i kad je država vlasnik, kao što je sada, našeg telekoma ili bilo koje druge firme, čak i tada je, kao što vidimo, teško to sprečiti, zabraniti ili ne znam šta. A ako ne bude... Vrlo zanimljivo pitanje i jedna nova tema koja se otvara. Ima li još pitanja?
Mogu je samo da sumiram još nešto što verujem da je interesantno građanima, koje su sve to loše posledice za građane kada se, kada se Telekom proda. Pa ovo, kao što sam rekla, na osnovu tih iskustava iz regiona možemo da očekujemo veliko povećanje cena. Primera radi, lokalni impulsi koji se najviše troše su u Hrvatskoj, Makedoniji, Crnoj Gori od 5 do 40 puta više nego u Srbiji. Dakle, možda se, i slično su znatno više cene u oblasti mobilne telefonije kao i u fiksnoj telefoniji. Drugo, možemo da očekujemo da taj veliki profit više ne ide u naš budžet, nego ide ka inostranstvu. To je preko 100 miliona evra. Dakle, neke institucije koje su važne za građane, kao što su zdravstvo, školstvo, policija, će imati smanjene prihode. Treće, veliki broj državnih institucija danas ili ne plaća telekomunikacione usluge ili imaju velike popuste. Kada se Telekom proda, oni će morati da plaćaju pune cene i te cene će biti još povišene. Znači, imat ćemo jedno veliko dodatno izlaganje iz budžeta za telekomunikacione usluge državnih institucija, što opet ide iz džepova građana. Ja takođe smatram da će dugoročno prodaja Telekoma da smanji dinar za nekoliko posto, možemo, kao što sam rekla, da očekujemo veliki odliv prihoda, znači odliv velikog dela prihoda, a prihod je 1 milijardu evra. Naš ukupni izvoz, kao što sam rekla, je 5 milijardi evra. Taj odliv prihoda Telekoma je ekvivalentan povećanju uvoza. Znači, možemo da očekujemo da zbog toga dinar padne i da samim tim i standard građana konsekventno padne. Eto, to su neki razlozi, neke osnovne posledice, loše posledice po građane kada se Telekom proda. Profesore, evo, bilo je i ekonomskih komentara u izjavi Aleksandra Smiljanić, koja se bavi elektrotehnikom. Šta vi kažete? Ja mogu samo da odam priznanje i da zahvalim koleginici. Ona je uradila ono što smo mi ekonomisti morali da uradimo. Ne bih ništa dodavao u konkretnoj ekonomskoj analizi, kad je reč o konkretnom primjeru. Naravno da na nama ekonomistima bi bilo da sad to malo uopštimo i da izvedemo neke analize kako uopšte izgleda sve ovo što smo do sada prodavali, kakvi su efekti i tako dalje, ali to jedan čovek teško može da uradi. Znači, potrebno je da to bude inicijativa ili da se nađe neko ko će to naručiti, taj posao, i da se malo ozbiljnije ekipe uključuju.